Mali maturanti osnovne škole Jefimije u pratnji svojih roditelja i drugara okupili su se u dvorištu svoje osnovne škole na maturskoj večeri. Ovo veče započelo je plesom u školskom dvorištu koje su otvorili nastavnici, nakon čega im se pridružilo i nekoliko najhrabrijih učenika. Neki od malih maturanata nisu krili uzbuđenje, ali i tugu zbog poslednje zajedničke večeri sa drugarima iz osnovne škole. Srećna sam što je ovo kraj, što idemo u srednje škole, ali ipak malo kao tužno pošto 8 godina druženja, tako da eto. Pa veoma sam uzbuđena, matursko veče, pričam o tome već neko vreme u školi, pa svi su večeras jako lepi, jedva sam ih prepoznala, ali da, svi su lepi. Mislim da će mi biti bolje u srednjoj školi nego ovde. Mislim, nije ovde bilo loše, ali opet, mnogo su drugari nemirni. Veoma mi je žao jer prosto smo toliko dugo proveli zajedno vremena, ali opet nekako mislim da je vreme da svako krene nekim svojim putem i da prosto na kraju vidimo šta smo sve uradili i dokle smo stigli i šta ćemo tek da postignemo. Da si naučio u ovoj školi? Pa najviše sam naučio da nikad ne treba da drugam drugari iz odeljenja. Večeras pretpostavljam da je bila posebna priprema za ovo matursko veče. Pa je, jeste, dugo sam se spremala, dosta dugo. Prvi put, ovo mi je prvi put da sam se našminkala onako kao profesionalno, išla sam kod profesionalnog šminkera, frizera i haljinu sam šila, tako da, eto. Kako je nositi košulju i sako? Pa čudan je, ja prvi put nosim u životu. Pripremili ste, vidim, i neke poklone, pretpostavljam, za razredne starešine. Da, za razredne učiteljice, sve smo spremili lepo da završimo kako treba. Biće večeras, znači jedno veče, ne samo zabave, već i iznenađenje. Da. Čuli smo da će biti neka žurka napolju pre ulaska, pa eto, radujemo se, jedva čekamo. U osnovnoj školi Jefimija potrudili su se da osmacima ovo veče bude posebno i nezaboravno. Mi tradicionalno u osnovnoj školi Jefimija drugarsko veče slavimo u našoj svečanoj sali. Ovo je jedan izuzetno lep prostor, još ovako kad se ukrasi izgleda i mnogo lepše. Naši učenici se ovde uvek lepo provedu, nadam se da će i večeras biti veseli, da će igrati, zaboraviti za trenutak sve ono što je bilo, a bilo je, da kažem, loših stvari i prethodne dve godine su bile prilično teške i ja želim da se oni večeras opuste i da ne razmišljaju puno o onome šta će biti. Osnovnu školu Jefimija ove godine završilo je 114 učenika, koji su se ove večeri, osim sa svojim drugarima, oprostili i sa svojim učiteljima i razrednim starešinama. Ponosni smo i srećni što još jedna generacija izlazi iz ove škole. 5 odeljenja smo imali 8. razreda, ukupno 114 učenika, 114 mladih ljudi koji sada prave jednu prekretnicu u svom životu. Naravno da mi svi u školi im želimo svu sreću, prvenstveno na ovim događajima koji slede uskoro, to su završni ispiti, izbor srednje škole koju će da pohađaju. To je faktički za mnoge izbor zanimanja kojim će da se bave u svom životu. Ja im zaista želim svu sreću, želim im da izaberu ono što zaista vole i da budu srećni u onome čime će da se bave. Nakon ove proslave u osnovnoj školi Jefimija će biti organizovana još jedna svečanost na kojoj će biti podeljene posebne diplome najuspešnijim učenicima i njihovim nastavnicima, a toga dana biće proglašen i đak generacije.